Veoma smo zadovoljni vašim tržištem. Ponudit ćemo uskoro vezane letove za evropske gradove na 50 destinacija koje neće prelaziti 70 evra sa taksama u jednom pravcu. Što se tiče promotivnih aviokarata, one su uglavnom prodate zato što je sezona sada u toku. Međutim, mogu se za određene datume i dalje pronaći poneke, na primer 99 eura povratna karta do Beča, što podrazumeva i uključene aerodromske takse i agencijski servis, ili na pojedinim evropskim destinacijama 199 eura povratna karta sa uključenim aerodromskim taksama i našim agencijskim servisom. Imamo nove stewardese, ne znam da li vaši gledalci to znaju. Najmili smo 50 novih mladih stewardesa, koji će sada sa našim iskusnim stewardesama dočekati u avionu, tako da smo spremni za tu sezonu.